Zdravo društvo, evo sam u Đenovi i nisam mogla a da ne svratim u jednu lepu botaničku baštu koju ću morati da vam snimim. Inače ovde je baš lepo, sunčano, fino, biljke su svuda oko mene, tako da idem da kupim kartu pa se vidimo unutra, a botanička bašta izgleda, evo sad ću vam pokažem, ovako, i mislim da se zove, koliko sam ja informisana, biosfera. I to je imitacija biosfere i lepo je, evo malo samo deo luke. Đenova druga po veličini luka u Evropi. Na Mediteranu, izvinjavam se. Vidimo se unutra. Ok, ušla sam unutra. Kugla je mala, ali je veoma lepa i ima nekih, evo ehmeja jedna lepa. Krenut ću odavde, evo imamo selum, vidite kako je debeo, prelepo stvarno. Ovo je moj sagitifolium ili kako već, filadendron, evo kako izgleda ovde. Otprilike su i moji listovi slični, slične veličine, evo, vidite, da. Lepo, što sam odmah naišla na, bože koliki je, znači morat ću ja da stavim na neku potporu, u stvari ovo nije na potporu, evo, stvarno je fenomenalan. Šta imamo ovde? Isto neki filo ili potos, tamo je strelicija. Ovu streliciju ja imam, fenomenalna je, dobro. Ništa, idemo ovim delom ovde, ću ovde. Dobro, imamo paprati, impalnice i jedan veliki fikus, lirata, ogroman kao drvo. Palmica, neki banane, paprati dalje. Ovde su dracene, vidite kako cveti ima ova bromelija. Prelep stvarno, moram da ga slikam. Slikali smo ptičicu. Da, htjela sam da kažem da se sve ovo penje uz jedno ogromno drvo koje se zove Ficus benjamin. Ljudi, visoko je sigurno 10 metra. Evo, sve se to penje uz Ficus benjamin. Ali ovaj potos je fenomenalan. Ptičice su preslatke. Opet prelazim ovde preko puta, pošto je sa obe strane, pokazat ću vam posle ceo. Ovde je potos. Gigant potos. Ogroman. Ogroman. Ovde je jedan lep i lepo jezerce sa kornjačicom. Evo je kornjačica malena. Eci bebo, eci bebo. Preslatka je. Potos. Pogledajte onaj gore potos. Znači, list je sigurno kao 2 moje šake, možda 3.
E sad, imamo Diefenbachiju. To je tropikana, čini mi se. Ali, šta imamo pored Diefenbachije? Kao ptičica. Ali ova kornjača je očigledno navikla na ljude. I samo čekam kad će da mi gricne. Ljuta se nešto. Da si ljuta. Zašto si ljuta? Neću da je uznemiravam. Evo ptičice, šta imamo ovde? Šta imamo ovde? Imamo neki insekte. Evo ga neki insekt. Neka buba. I ovdje imamo ovo je, da, potos. Generalno je, da, šta imamo ovdje? Preslatko. Naravno iza njega je Benjamin, pomisno fikus Ali. Ovo je kokica, crvena koka. Ovo je neka biljka, ne znam koja, ali je lepa. Nešto kao bagren. Evo kako se zove koka. Nešto tamo. Neki zasađene reznice. Plumerija je tu. Sečena. Gde su tulipani? Aha, dobro. Iskreno očekivala sam malo veću baštu i malo više aroida, pošto je stvarno onako staklena kugla. Da, to je bilo neko, ali dobro. Ovdje imamo isto fikus. Onaj fikus makrofilum ili kako već. Ovdje je baš izdominira ovaj philodendron sagitifolium, mislim da je, napisat ću u opisu. Prelep je stvarno. I moj je lep kući, ali ovaj je, mislim, ogroman. Ovdje imamo hibiscus variegata. I neka smokvica, šta je ovo? Ne znam šta. Imali smo, da, samo da vam pokažem. Pogledajte, gigant. Koliki list ima? Potos. Sad ću proverim da li potos. Gledajte sve ove. Kao potos. Ovo mu je stav. Znači ovo je
kućica za koke i hibiskus varijegata. Što idem suprotnim smerom. Lepo. Isto neka biljčica, ne znam koja je. Možda znate. Ova strelica je prelepa, ja je imam. Stvarno je lepa. Evo koka opet. Evo kako se zove naš Green Center kugla. Šta ima? Dracena. Tamo su neke ribice. I koka. Ovo veliko drvo gore. Isto Benjamin. Pogledajte koliki Benjamin. E sad, šta je ovo? Da li je ovo dracena? Ali pogledajte kako je. Ima nekako vockave listove, a delo je kao dracena. Pogledajte koliko. Kotice. Sa ove strane je Philodendron scandens, ali obratite pažnju, znači scandens, Philodendron, koliki list ima. Evo ga, puzi skroz gore, vidite kako lepo visi. Bože, kolike listove ima, ja ne bi mogla, ja ne verujem da tolike listove može da ima. Ko je moj sitan? Htela sam jednu monsteru, da. Ne vidim šta je ovo. Ovo je isto neki Philodendron, nije u stvari potos, bože moj. Ovo je potos gigant, sigurno. Pogledajte. Znači, ogromni listovi. Da, htela sam ovu monsteru. Ovo snimam možda bolje. Lepa monstera deliciosa. Samo da vidim ove potosove. To nisam snimila. Imamo neki hoje. Hoja karnosa. Ovo je ipak gigant potos. Ali da vi vidite koliki je to list. Ja sam u šoku. Tu je opet koka, mali fikus, banane, strelicija, ovdje ima juka, vidite kako pusivate. Traži samo potporu. Dalje karnosa. Evo, potos. Samo da vidite koliki je to list. Evo koliki je list. Je tako čvrst. Prosto. Evo ga, gore puzi Philodendron. Izgleda da samo njega imaju sa getifolijom. I sad nisam sigurna šta je ovo, ali da, isto potos. Vidite potos. Ljudi, potos. Prosto neverovatno. Pogledajte. Kao monstera. Ovdje je prelepo. Ptičice. Ovdje imamo jedan totočić koji treba da pređem.
sekundicu samo. Morate da vidite, ne, da vidite, pogledajte koliki fikus ima. Mislim, samo čisto da vidite ko je to stavio. I naravno potos. Potos je ogroman. Evo. Ljudi fikusali. Generalno, banana, dracena, zamija, potos. I to bi bilo to. Isto još jedno veliko lepo drvo fikusa. I samo da vam pokažem gore. Još malo. To je sve u staklenoj lopti, staklenoj kugli. Prelepo. Da. Gužvica se napravila. Da je. Kako raste. Tako, više smo La biosferu. Sve u svemu, vrlo zanimljiva gradnja i prelep objekat i mislim da nije dovoljno iskorišćen. Moglo bi ovde mnogo još biljaka da se stavi, raznovrsnog, ali dobro. Karte 5 eura, nije strašno. Eto, lepo je da se vidi deo luke. Tu iza je akvarijum i tu ću da idem. I to je to. Vidimo se, ljudi. Ćao!